Horské lutorije! U ludnici Tom i Jerry pacijenti su došli do alkohola, što je pojačalo emocije i dejstvo medikamenata. Cijani Siniša, znaš li šta se priča? Šta? Da je drug Julin najcaniji od svih nas. Julin? Dokle bre više? Zašto ste ljuti, gospodine Siniša? O šta mi vrede stanovi na moru, kada je drug Julijan pocrnao, a ne ja? Ja nisam pocrnio na moru, nego u kafani. To ne pravi razliku. A ja sam čuo da je drug Julijan pocrnao od bajelog. Evo spraman sam da odmah uključim poligraf. Pa vidi da li sam na belom. Na mom možete vidjeti da nemam nikakve veze sa Selenim. Ni ja, sa sektama. Ni gospodin Šljivica sa rakijom. Gospodin Šljivica je toliko pijan da ga vidim duplo. Ja nisam pijan, nego vi. Tišina tamo. Da li ja možda izgledam kao neko probušene glave sa jelenskim rogovima? Meni ne. Ni meni. Demonstriraj nam supervid. Ja sam svođe vremeno zalivao supervid na jednoj plantaži. Mislio je na ovaj supervid. Na taj. Brzo se vraćam. To je moje.